više ja upoznao. Moja greška, naravno. Pripremali smo izložbu Moj Beograd dušu ima. I pošto sam ja bio neki organizator tamo, pošaljem zahtjeve preko Facebooka da pošalju slike Beograda, a pošto sam promenio ime slučajno od Miće Grujića na Mišu Dudića, kaže Miša Dudić, kaže ja nisam fotograf, ja sam slikar. Pa dobro, kaže, ušao sam već u pripreme za izložbu, šta da radim? Ako sam obećao, biće. I evo, zato je večera sa mnom. Pre svega da vam kažem, pošto sam prvi put u ovom društvu ovako, zašto se pojavlja centar za fototalenta ovde? Evo ga moj predsjednik ovde drži fotoaparat. Ja sam bio prvi, a on je drugi. Daj Bože da bude još jedno pet ovakvih predsjednika po 20 godina. Trajat ćemo drugo. Osnovni sam i od 1995. godine sa zadatkom da mladima pokažemo ljubav u fotografiji, izlaganje i tako dalje. Pošto je prošle godine bilo 20 godina, dogovorili smo se da napravimo 20 izložbi. U tih 20 izložbi, naravno, nisu mogli da budu sve fotografske, bile su neke slikarske. Tako da nismo napravili 20, pa smo napravili 30. Nisu bile sve u Beogradu, bile su u celoj Srbiji. E sad, da predstavim i one koji će večeras nešto govoriti ovdje. U programu je dogovoreno da bude moj drugar, Ljubadin je profesor Ljubadin, treći profesor Plaute, iz škole, muzičke škole Josip Slovenski. Njihova je prva tačka. Posle toga će opet moj drugar sa ove leve strane, akademski slikar, Vlada Ćurčin, reći nešto o izložbi, a ona gošća koja je trebala da dođe, zamolila je mene da pročitam njene dve pesme. Tako da ću ja doći ovako na kraj. Što? Naravno, dobit ćeš i ti reći posle toga da kažeš me nešto o sebi, pošto o tebi vrlo malo znamo, ovo što sam ja rekao, to je sasvim malo. E, izvoli. Dobro večer, još jedan puta. Pa evo, vidite, kad uvijek prođete ovom ulicu, čujete lepe zvuke, vodi ulicu s kojom se slovenci, zato češće prolazite ulicu Beograda.
Thank you.